Međutim, ja znam iz nekih priča da pre toga, znači u staroj Jugoslaviji, da su bila tri korzoa. Jedno korzo je bilo muško. Zato znam, iz priča. S jedne strane su bile devojke, a s jedne strane je bila radnička. To u glavnoj ulici? U glavnoj ulici. Nam to mi majka pričala, ne smeju da idu na drugu stranu. Ne, nikako. Čak je bilo vrlo opasno da ti iz jedne kolone ideš u drugu kolonu. Jesu dolazili profesori da vas kontrolišu, šta? Čujem da je i to bilo, kontrola neka. Ne, teško sada da kažem kome se od kontrolisalo i kome, ko je teo da me vodi kod direktora, da me isteraju iz škole. E sad ću ti kažem zašto. Prvo, zabranjeno je bilo učenicima da se pojavljuju u gradu posle 8 sati leti, a posle 7 sati zimi. Bila je jedna predstava u pozorištu. To su bili ulični svirači, ako se nema. Svirači. I dok su oni pripremali tu predstavu, ja sam bio korepetitor tu na harmonici. Da. A za samu premijeru oni su angažovali čitav jedan orkestar. Tu su bili, mislim, romski jedan orkestar, nije važno. Međutim, jedan profesor, pitanje da li je bio profesor ili bio tu nešto prišipetlja neka, izađeći. I ja izađem ispred učenika. Ti si sinoć bio na predstavi. Prvo nisam bio na predstavi. Jer ja sam nisam imao potrebe da idem na tu predstavu, jer to bilo zabranjeno. Dobro. Taj tekst, ulični svirači, s obzirom da sam ja bio na 10-15 proba, da sam bio, ja sam na pamet naučio to. I nisam imao prilike i nisam imao potrebe da idem tamo. Kažem, ne, ja nisam bio. Ne, bio si, sad ću ja tebe da dovodim kod direktora. Da me odvodi kod direktora, ja bi bio ili vrlo strogo kažnjen ukorom direktora sa jedinicom izlaganja i tako dalje, ili bi me ispocili iz škole. Zbog toga? Pa nego. A ko je bio direktor Tačkojevca? Mita Jovanović. Dimitrij Jovanović. Čika Mita. Čika Mita, dobro. To je bio stari komunista koji je čak bio i na jednom kongresu tu, ne znam, u Vukovaru gdje je bio. Tako, ali bio je veoma korektan. A treća korzo? Pa to su treća, ja ti kažem, jedna je bila radnička, radničko korzo, bilo je ovo, ali to je bilo pre rata. Radničko korzo, muško korzo, žensko korzo. Sve u glavnoj ulici? U glavnoj ulici. Jedni su se žetali ulicom, drugi su bili na jednom trotoaru, ovi su bili na drugom trotoaru. Tada nije bilo saobraćaja, prema tome mogo si da ideš ulicom koliko god. Kaldrma bila tada ili kocka? Pa. Ne, kaldrma. Kaldrma. Makar.